casa je postavimo. Kao spremite se. Ajde. Vidi, ovako ćemo vežbamo. Jedan. Da. Ja uvek vežbam. Volim da napredujem. Šta ti je najveći strah oko ti tako velikih priprema? Šta je ono što ti najviše stresa donosi? Najviše stresa? Pa to da ne izmažem, na primjer, haljinu dok popravljam nešto na sebi vezano za šminku, da. A reci mi, da li si kao mlada možda razmišljala kako... Kao mlada? Šta si htjela reći? Ne! Ne, ovo je ona situacija kad je Duško rekao Jeleni, da, ako se sećate, kad je izgovorio, slušala sam te kao mlađe, eto je to. Hvala ti, reče mi ga lepo. Ju, Bože, pa onako da bude nešto veliko, lepo, bajkovito. Mislim, sve smo mi princeze. Da. Nemoj sad da se ovdje pravimo fino. Nemoj ti meni, ti si sa juga. Toliko sam sa juga, ne. Znači, ja volim i sve što je onako iskonski u našem narodu i običaj, a volim da vam kažem pravo i lepo sve ovo što vrišti na Instagramu. Sve ja to volim. E, dobro, pa da vidimo da si se lepo odmorila, da si preplanula. Mediji broja da li je Milica zaljubljena. Nemoj da nam okolišaš, nego reci da ili ne. Ja sam uvek zaljubljena. Ljudi, pazite ovako, danas sam bila na tom prvom događaju, obukla sam namerno crno odelo i oni smo zona, pogledajte me kako izgledam, ne smete ništa da me pitate, znači delujem strogo. E sad, zato što izgledam malo šljokičevo i to, sada bih više volila da pričamo, na primjer, koji highlighter sam upotrebila za ovaj dekolte, na primjer, evo, nešto zanimljivo, zanima i to fanove, devojke naročito. Da, ali muškarci, znači, oteta ili nisi? Ma mnogo si bre opasno, nemoj me zezati. Ne, rekao ti, branit ću se i čutati. Čutanje, jel razmišljaš sad o tom prvom honoraru pa ćeš ga baciti u štek ili ćeš nešto pošteno se častiš? Pa ja imam neko zlatno pravilo kada, na primjer, s vremena na vreme da od svake svirke počastim sebe nečim. Uglavnom to bude... Poslednji put šta je bio neki dobar, baš dobar veš, a pretposlednji put neki baš dobar set parfema i tako nekih ženskih stvari. Tako da, evo, ovog puta može da bude opet neki dobar veš. Ajde,